Ima li energije za ovo sve? Ima li energije za ovo sve? Za sad ima. U tvom pogledu vidim da idemo do kraja. Normalno. Ispunjenje nekih naših zahteva da podržavamo, reši status fabrike, jer najveći problem što je nas država bez pitanja radnika i svih nas prodala. Nismo ni mi hteli da nas proda, niti smo hteli da ostanemo bez posla. Zato tražimo da država reši status naše fabrike i da nas vrati na posao. Da mi radimo i primamo našu zaradu. Koga vi ostavljate kod kuće? Kod kuće ostavljamo majku i oca i još malo nezakonitu ženu. Mislim, još ne reči. Vi? Pa idemo do kraja. Pa, čvrsto se... Čvrsto. Nemamo šta da izgubimo. Mnogo da izgubimo. Zdravlje? Zdravlje za sad dobro. Vidjet ćemo nadalje. On je ostavio kući ženu i tri deteta imaću. To sam teo da pitam. Koga imate kući? Suprugu i tri ćerke. Majku i oca. Koliko su velike ćerke? 15, 12 i 6 godina. Supruga radi? Radi. Gde radi? Pa u privatno radi. Kako se zovete vi? Miljan. Vi? Dragan Seferović. Žikica Apostolović. Kako? Žikica Apostolović. Vi? Dragan Nikolić.